U cilju promovisanja sporta kod najmlađih uzrasta nalazimo se u Sportsko-rekreativnom centru Šumadija, a sa nama je Vanja Dimitrijević, rekreator sportskog centra. Mi smo pokrenuli jednu akciju ili program koji je vezan za decu trenutno manjeg uzrasta. Taj program je u saradnji sa direktorima i učiteljicama škola napravljen da se deca pravilno razvijaju. Trenutno su mnogo neaktivni pa ih želimo ovom akcijom da ih pokrenemo i da se vrate sportu. Trenutno radimo samo sa decom prvog razreda i što je najbitnije, to nije van njihove škole, nego je u okviru časa fizičkog. Znači, kada im je čas fizičkog, dovode ih učiteljice ovde i oni taj svoj čas, tih 45 minuta provode u jednom programu koji je namenjen njihovom uzrastu. Tu kroz taj program mi ih učimo kako da pravilno drže svoje telo, da s njihovu motoriku razvijamo i uključujemo ih, što je jako bitno, u sport, da deca prihvate da je sport jako bitan i da pored ove moderne tehnologije koja je, mislim, neminovna, izdvoje neko vreme za sport jer će im pomoći da se pravilno razvijaju i da se vrate stvarno onim dečijim prvenstveno igricama. Ono što je bitno, mi ovde nemamo nikakav određen sport, znači nijedan sport određeno ne radimo s njima, nego kroz različite vežbe i igrice gledamo koji su njihovi nedostaci. Kad govorimo već kod nedostataka, koji su to najčešće motorni nedostaci koji su uočeni kod ovog mlađeg uzrasta, ako govorimo opet o deci koje su prvi razred i koja bez obzira na svoj uzrast provode dosta vremena ispred ekrana, ispred telefona, kompjutera, dosta sede. Šta je to što im fali? Da li je to kičma, da li su to ravna stopala? Upravo tako. Znači, ovo vreme nam, prosto mislim, mi ne možemo da izbacimo telefone niti korišćenje svega toga, ali ih kroz te igrice usmeravamo da mogu i kroz igrice koje će njima biti zanimljive se bave sportom. Znači, bitno je bilo kakva vrsta rekreacije i ovaj uzrast nije premali, oni lepo shvataju sve to što se zahteva od njih. Sva deca, mislim, veliki broj dece koje imaju probleme i sa kičmom i sa ravnim stopalima, nemaju koordinaciju pokreta, ne znaju da vode loptu, tako da je ovo stvarno jedna lepa zamisao našeg direktora Nikole Zlatkovića, koji želi da deca prosto nauče neke osnove sporta. Mi ćemo im u tome pomoći, zajedno mislim sa učiteljicama, jer ovde rade sva stručna lica koja tačno kada dete krene da trči vidi šta je nedostatak, pa onda sledeći trening, mislim sledeći taj njihov čas fizičkog, usmeravamo se na to. I tako da se trudimo da ispravimo sve ono koliko možemo. Obzirom da se ovde postavlja osnova sporta, da li postoji u planu da u buduće radite i na tome da posle postavljate neke osnova sporta, pokušate da pomognete deci da odaberu sport za sebe prema svojim afinitetima i mogućnostima? Naravno, mi ćemo za početak raditi sa njima tu osnovu sporta, znači koja će im pomoći da kad savladaju te osnovne stvari mogu da se opredele za sport koji njima odgovara. Ovde, ovaj program nije napravljen da ih upućujemo na sport koji njima se dopada, nego da prosto nauče da pomognu sebi pravilnim držanjem tela, pravilnim hodom, trčanjem. Mislim, jedna osnova kojom bi trebala sva deca da se bave i koja bi trebala da vode računa o sebi. Upravo da nemaju problema zbog tih teških rančeva koje nose, zbog te neaktivnosti, da pomognu sebi da stoje pravo i da jednostavno se pokrenu.